Dobro jutro, ja sam mađioničar Radin iz Novog Sada. Pokazat ću vam par trikova. Jedan kanapčić. Jedno čarobno namotavanje. Čarobni štapić. Da li ste primijetili nešto? Da sam zavezao čvorove. Mogu da odvežem, ali pošto ja mađioničar ne moram da odvezujem, mogu opet jedno čarobno namotavanje. Čarobni štapić. I odvežemo sve. Jedan ram za slike. Staklo, nema ništa. Stavit ćemo ovdje. Ovako. Uzet ćemo jedan drugi ram. Pokazat ću vam. Ovdje imamo jednu karticu. Ova kartica ide u ovaj ram ovdje. Vidite? Evo, izvarit ću da bolje vidite. Pomera se. S jedne i s druge strane. Odavde treba da nestane i da se stvori tamo. Sada ću vam pokazati nešto. Jedan običan kanap. Stavimo oko vrata. Zamotamo. I sad ako sam mađioničar, ovaj kanap treba da prođe kroz vrat. Bravo, okay. Fantastično. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro, kako ste? Poštovanje, bolje vas našao. Dajte malo da ja stavim te šešire. Mogu ja sad da budem mađioničar Bane? Može. Mogu ja da budem. Naravno. Ali ja ne znam ni jedan trik, morat ćete da mi pokažete. Svako zna bar po jedan trik i tako se počinje. Ovo je bilo dobro sa ovom kartom. Nestade pa se stvori tamo. Jeste. Kako prava ste? Magija. Jel imate posle, radite, možemo da se angažujemo kada neko slavlje? Ima posla, uglavnom deči rođendana, proslava, prezentacija, svega pomalo. Gledalci mogu da posete i vašu Facebook stranicu, vi ste iz Novog Sada, i da se raspitaju ko bolje reaguje, deca ili stari, jel ospitaju nešto? Da, ja sam iz Novog Sada, pa zovu, pitaju, da, pitaju kako je program, šta ima, sve se to dogovori, prilagodi, sve u redu, kažem, najviše rođendana dečih. Koliko vežbate vi sve ovo, jel posvetite dovoljno vremena? Pa treba, jel morate da vežbate? Treba dosta vežbe. Ima trikova gdje sam rekvizit, recimo, dosta toga odradi, ali ja najviše volim ono gdje je potrebna neka veština. Znači, to je prava stvar, znači, prava umjetnost. I jeste umjetnost, samo treba dokazati da je umjetnost. Znači, treba vještine, treba vežbe, treba voleti. Koji vi trik najviše volite? Pa kažem, volim te gdje je manipulacija u pitanju. Znači, gdje od običnih stvari nekih možeš da izvedeš neku čaroliju. Jer ako ti imaš onaj rekvizit, onda možeš to svako da izvede. Naprimjer, onaj sanduk s testerenjem, cik-cak i takve stvari. Jel možete nešto za moju koleginicu da meni učinite? Ja ću vam reći kasnije šta. Može. Volite ga u žal. Da. Znači, deca vas vole? Da, deca su najveća, najbolja publika. Oni najviše to vole, obožavaju. Oni do nekog uzrasta i misle da je to neka prava čarolija. A posle, kako su već malo stari, onda razmišljaju kako se to izvede. Jel gostujete negde uskoro, ili možemo da najavimo, ili pa, da pozovemo samo da dođete? To su uglavnom neke prezentacije. Privatne. Ili su prezentacije firma, neka ne otvara nešto, šta ja znam, ti megamarketi često prave. I tako, mislim, ne znam, grožđemba, ali tako neke manifestacije, nešto se dešava. Jel imate naslednike, a se vam mlađa generacija interesuje? Kako pa, će imam biti ja decu, ali nisu baš nešto zainteresovani. Nisu? Nisu, da. Valjda nemaju volje da to se potrude toliko da nešto uvežba da uradi, nego nešto najjednostavnije za društvo i to je to. Jer se zna kad se vi pojavite da će biti uvek
da, neko iznenađenje i da će uvijek biti nekih trikova i to se očekuje. Da, da. Pa naravno, da. Pokaži ovo, pokaži ono. I... Hvala što ste bili gosti u Tanjeg programa. Želim vam puno uspeha. Dođite malo do Stare Pazove da imamo lepu pozorišnu salu gde možemo da gledamo vaše trikove. Ja vam vraćam vaš. Imam jedan strašan trik, sam mislio da ćemo posle pokazati. Ali... Možemo, izvolite, evo, samo vi dalje nastavite. Mi treba neki asistent. A, evo, ja sam, ajde kad sam tu, tu ali sam. Ali jedan hrabar. Ajde, hrabar sam. Valjda ću biti hrabar. Evo koleginica neka. Da izvedemo samo to, evo da vam pokažem kako to ajde, izgleda. Ajde, dođi. Samo nemojte jezik da je dirate, molim vas, to nam treba, to je vrlo bitno. Ajde, Aco, dođi. Ne jezik, nego ruku. A ruku, ovo može. Ovo je jedna giljotina koja... Evo, Aco, bubica. Secka. Hvala, kolega. Ovdje ima jedan nož. Ovdje ima jedan nož. Dobro. Koji ide gore-dole. Znači, kao prava giljotina ono u srednjem veku, gde su ucecali glave nekada. Dobro, ja poslužit će, ostavit ja ću mi to, prvo hvala. Da pokažem kako to radi. Znači, jedna šagarepa ide gore, jedna dole. Dobro. A zašto kolega još uvijek nije žaba? Ostavit ćete ga u ovom obliku. Znači, kad ja ovdje lupim nož, preseče obe šagarepe. Dobro. To je samo demonstracija da se pokaže. Već mi se taj deo sa rukom ne dopada, ali dobro. Pokaže kako radi, da, da, da. Znači, stvarno seče. I nije uopšte igračka. Uzet ćemo sad jednu drugu. Dobro. Staviti ovdje dole. A vi hrabro ovdje stavite ruku, kroz ovo. Kojom rukom pišete? Desnom. Dajte levo onda bolje, za svaki slučaj. Za svaki slučaj. Sto put sam radio, jedan put mora da uspe, ne vrije ništa. Znači, slobodno, slobodno. A da ipak mi vratimo Branka ovdje. Slobodno. Znači, da vidimo samo da li je tu nož, da li se vidi. Se vidi? Tu je nož. Dobro. To baš nije dobro, ali brzo ćemo. Samo nemojte jako. Znači, kad ja ovdje lupim šagarepa, ostane čitava ruka. Odnosno obrnuto, ruka ostane čitava, vaša garipa padne do, siguran sam. Vratite Branka, ja vas molim. Evo, spremni, sečemo. Jedan, dva, tri. I evo ga. Bože, koliko uspjelo. Sam hrabra. Uspjelo je svaka čast. Hvala, lepo. Hvala i vama. I tako. A sada? Sve u redu. Sve u redu, a sada žaba. Sada, kolega, žaba. Imamo li vremena za još neki trik? Možemo nešto, blažu varijantu seckanja. A mora li biti seckanje? Na primjer sa prstom. Dobro. Evo ovako, pokazat ćemo kartice koje su probušene. Dobro. Crvena boja s jedne i s druge strane, rupa za prst. Samo jedna je crna, odnosno plava, isto ima rupu za prst. Ove dve su isto crvene. Ima isto rupu za prst, crna ide u sredinu. Samo ćemo ovako sad zamijeniti malo mjesta, stane ovdje s ove strane, da se bolje vidi. Znači, crna ide u sredinu, koju ćemo malo da izvučemo ovako gore. Ovako. I sad ovdje provučete prst. Znači, slično kao ona giljotina za ruku, ovo je samo za prst. Ovo je blaža varijanta, ne boli ništa. Sva sreća. Znači, kad ja spustim, proći će. Ovdje je negdje probušena ova dama, tu je negdje rupa. Ja samo da dama ne ostane bez prsta. Da spustimo i bit će zakačena. Spuštamo. Može. Da li osjećate nešto? Nemoj da vrištiš. Boli? Ne. Ne? Ne. Kad spustim, nemoj da vadite prst da vidimo da li se zakačilo. Dobro. Evo kaže, morat ću na bolovanje, kako će on sam da radi? Cak. I da vidimo da li se zakačilo. Sjajno. Se zakačilo? Jeste. Cela? Cela. Ceo prst? Ceo prst. Hvala. Sve u redu, hvala vama.